Možda smo potrebno se nadali da nešto možemo danas da uradimo, ali ipak je, hajde da kažem, bolji protivnik, mada imate dosta problema u ekipi, povrede, pre toga su bile kazne. I nemamo opravdanja, jednostavno dobro smo u startu krenuli, posle smo pali u odbrani, koncentraciju dozvolili smo da jedan igrač vodi njima igru i da pokušali smo sve i da igramo flastera, međutim slabije smo u odbrani odigrali, golman je slabije branio danas i eto to nas je koštalo. Da, Petrovac na Mlavi nije ni malo naivna ekipa, znate sami igrali su Super A ligu, da. Došli su u kompletnom sastavu, borile se i eto. Mi smo dali sve od tema, da kažem, ovo mislim da je jedna od gorih igara koju smo mogli da prođemo. Kako je vaša računica do kraja prvenstva? Koliko ispadaju, kako razmišljate? Pa sad posle ovoga je mnogo teže. Nešto smo imali u planu da bar kad bih mogli sve utakmice kod kuće da dobijemo. Znate da nam i Indija dolazi koja juri ulazak u viši rang takmičenja, probat ćemo negde sa strane da nadoknadimo neke bodove, ali vidjet ćemo do kraja kako će to sve da se odvije. Ima još dosta da se igra, ima tu ekipa koje mogu da se dobiju, mi treba da se konsolidujemo posle ovog poraza i da dignute glave idemo dalje, još nije ništa izgubljeno. Koliko ekipa ispade? Četiri ispade. Četiri? Mi smo tu sad u opasnoj zoni. Pa tu smo sad u toj nekoj zoni dole. Šta je računica da dobijamo ovde i negde da pokušamo da izvučemo nešto? Pa ja se nadam da možemo negde sa strane da uzmemo bar 2 ili 4 boda i da kući dobijemo Prokuplje, Pančevo, sa Indijom će da bude jako teško, kaže vam, Indija je jedan od kandidata za ulazak gore, tako da izgubili su sad u direktnom duelu od ORK Beograda, tako da i oni neće biti opušteni do kraja, moraju negdje... Jaka lik. Jaka je. Žao mi je što nismo poružili veći otpor, ako mi verujete, mislim da je bolja utakmica bila u Vrbosu nego ova kod kuće. Da li je to sad bilo moranje? Biva pa tako, devojke su u pitanju, bit će bolje. Tako je, glave idemo dalje.